Dobar dan, pratite emisiju 15 minuta Južnih vesti, u kojoj ćemo govoriti o jubileju jednog benda, epohama u kojima su svirali i njihovoj karijeri. Međutim, glavni povod biće oprošteni koncert nakon 30 godina u Nišu. Gost emisije 15 minuta je Milan Tasković iz grupe Tierror. Dobrodošao u 15 minuta. Hvala na pozivu. A može li uopšte u 15 minuta da se stavi 30-godišnja karijera koju su obeležili albumi iz 95. 98. 99. godine, kompilacije iz 2000. i mnogi singlovi? Ja mislim da ne bi ni prva godina mogla da stane u 15 minuta, a ne ovo sve što si nabrojao. Evo, pomenuo sam u najavi da je glavni povod ove emisije oprošteni koncert nakon 30 godina. Nažalost. Zašto je dalje došlo vreme nakon 30 godina da se kaže kraj? U našim glavama nije, s obzirom da situacija trenutno u kojoj se mi nalazimo, a to znači da u Nišu živi samo Srđan basista i Prola koji je s nama svirao zadnjih, da kažemo, 7-8 godina i on čak nije uvek u Nišu, ja, Momča Bubnjar i Mić, dugogodišnji gitarista, živimo u inostranstvu već duže vremena. I mi smo zadnji put uspeli da se skupimo pre 7 godina, znači 2016. 7 godina mi nismo bili u stanju da se skupimo fizički svi da, što se kaže, popijemo kafu ili pivo. Što znači ovo je neka vrsta zatvaranja tog poglavlja, s obzirom da je takva situacija da ste svi na nekim svojim stranama. Tačno. Desilo se sasvim slučajno. Imali smo mi u planu i prošle godine da se skupimo, ne za oprošteni koncert. I preprošle godine je bila priča i svake godine mi imamo neke planove i vidimo da se to realizacija tih planova ne odvija onako kako bismo mi hteli. Sasvim slučajno sada se skupljamo svi posle toliko godina i ne vidim narednih par godina da će biti neke šanse. I ja mislim da bi bilo najpoštenije prvo zbog nas, a onda i zbog naših fanova, nadam se i verujem da ih ima još uvek, da objavimo da je od Tierrora to. Nekako ono, kada se pomene Tierror, jednostavno ne može da se ne pomene energija koju bend šalje sa bine. Tako je bilo recimo i na Pravnom kada ste slavili 20 godina. Da. I tada su bili gosti koje ćemo pomenuti kasnije. Jel su ovih 10 godina nešto promenilo od te svirke kada ste slavili taj jubilej i ovaj sada? Da li će publika moći da očekuje tu energiju i takav žar? Mi se trudimo i spremamo se da uradimo bolje nego što smo radili za 20-godišnicu koja se desila na Pravnom fakultetu. Taj koncert je, još uvek se prepričava, iskreno, i nama je jedan od dražih. Potrudit ćemo se, koncepcija programa je skroz drugačija. Tad smo imali žanrovski iste bendove, imali smo iz inostranstva, iz Bugarske, imali smo iz Srbije, imali smo lokalnu podršku. Sad smo se sveli samo na lokalnu podršku. Namerno. Znači nije bilo da sad mi ne možemo da pozovemo i dalje prijatelje bendove svugde u inostranstvu i u Srbiji. Mogli smo, ali nekako krenuli smo iz Niša sa niškom pričom, završavamo u Nišu sa niškom pričom. Dobro, opet je simbolika jaka. Jest. Zapravo kada se pogleda. Da se vratimo na početak, na tu 93. godinu kada je i bio prvi koncert. Teško vreme, inflacija, nemaština, vi krećete. Kakva je bila uopšte situacija u zemlji vezano za sviranje, za koncerte i da li je možda vaša muzika jednostavno i to što ste radili u to vreme na početku bio možda vaš beg jednostavno iz te realnosti? Tačno. Dobro si to rekao. To je bio naš beg iz te realnosti. Mlađi nemaju pojma. Naša generacija, stariji, znaju to vrlo dobro šta se dešavalo početkom 90-ih godina. Nismo imali internet, nismo imali 1000 televizijskih stanica, radio stanica, kompjuter i ostala čuda. Ovo je sve što je bilo druženje face to face. I da li se baviš sportom ili voliš muziku, praviš bend ili šta god već, ko je šta mogao da smisli nešto kreativno da radi da bi preživao te teške godine. Mi smo tad kao klinci, ja lično sam posećivao, tad je radio
stari underground klub, tu smo mi imali prvi koncert. I ja sam posjećivao te niške lokalne bendove. Tražio sam, prvo zanimalo me kako to izgleda, ko su ti ljudi koji sviraju, moja generacija, malo stariji ili mlađi, nije bitno. I gledao sam ove šta, hteo sam da oformim bend, ali hteo sam vidim s kim i kako, imao sam već u glavi kako bi to trebalo da bude. Samo sam tražio ljude. E onda sam već imao neka poznanstva i tadašnji bend, ukrao sam dva člana iz jednog benda, bend se zvao Underworld, bio to heavy metal trash ovaj bend. Uzeo sam Momču, bubnjara, i Ica, gitarista prvi koji je svirao s nama na prva dva albuma. Ja sam prešao na vokal i za basistu smo uzeli Srđana. I tako smo se nekako brzo skapirali, radili smo probe kod mene kući, pomoću štapa i kanapa, to ako krenem da pričam, evo vremena sam za sve to, i organizovali prvi koncert u klubu Underground. To je bilo negde zima 93. Cena karte, smo se smijali, pa smo pričali skoro. Krenuli smo sa kartom od milionskim neke, ne znam koliko je bilo, miliona dinara, ili ne mogu sad ni da setim, ali nešto bilo nenormalno, ono ispisana cifra koliko košta ulaz. A završavamo posle 30 godina cenu ulaznice 0 dinara. Od milionera do beskućnika, bukvalno. Kako je bila atmosfera u gradu tada kada pričamo o rock'n'rollu i malo nekom tvrđem zvuku koji vi negujete, evo svih 30 godina, kako je uopšte, kakav je bio Niš u to vreme, kakve su bile svirke, pomenuo si underground, jel su bila tu možda još neka mesta, bila, kakav uglavnom, je Niš bio u to vreme? Pa sviralo se i ono kako smo mi probali tih prvih godina rada u Nišu, 93. 4. 5. do 6. ja mislim da već 7. je stvar bila ona, što se tiče našeg imena, toliko afirmirano da nismo imali, mi smo čak smo imali suparničke bendove. Znači, takva je situacija bila, bilo je toliko bendova da si imao suparnički bend, pa ti sad se trudiš da uradiš nešto više nego onda, imaš bolju stvar, da radiš koncert, koliko njemu bilo posećena svirka, koliko je kod nas, ko je gostovao na radiju, pa o tome se priča, pa onda ti tražiš veze i juriš nekog da ti gostuješ, da ti budeš bolji od njega. I toga više nema, ja koliko vidim. Doduše, ne živim toliko dugo u Nišu, ali skroz je drugo vreme. Znači, nema to nekog rivalstva, nema te neke želje, volje, te glađu za muzikom i za tim što je bilo 90-ih. Tako da sa te strane, ako ne gledamo uopšte socijalni život koji je bio vrlo loš i težak, što se tiče ovako mi kao klinci koji smo muzičari, nama je bilo 24-7 nam je bilo pesme, probe, svirke, vezano za bend, gde možemo da sviramo, gde možemo da se prezentujemo, radio, TV. Čak smo imali već i prvi nastup, pred novogodišnji program se radio za Nišku televiziju, jednu lokalnu, i mi smo već krajem, postoji na YouTube-u snimak, je onako dobro smešan sad kad se gleda, ali znači već smo stigli da, nemajući ni naš kao tijero zvaniče, iskoristili smo Underworld, ovog benda prethodno koji već imao demo snimak, sa tom pesmu smo mi već nastupili da se prezentujemo. Znači sve nam je bilo bitno, bili smo gladni i baš smo tih prvih par godina baš je bilo onako interesantno, samim tim bežali smo od stvarnog života, od onog ludila koji nas je pratio tih 90. godina. I onda dolazimo do prvog, drugog i trećeg albuma koji su maltene godinu za godinom objavljivani. Da. To je nekako, ajde da kažemo, najplodniji period benda. Kakva je situacija bila tada? Je li se nešto promenilo u odnosu na taj početak kada su svi bili gladni, kada je Niš nekako imao tu neku alternativnu scenu, drugačiju nego što je danas, kako kažeš? Kakva je eto tad bila, ako možemo da uporedimo te situacije, jednostavno taj vaš kreativni period? Što se konkretno tiče tih izdavanja tih albuma, oni izlaze onako relativno kao godina za godinu. Vreme snimanja tih albuma nema veze s tim. Svaki smo snimali mnogo ranije, ali da se dođe do tog finalnog proizvoda, mi smo potrošili po godinu i nešto dana. Znači, mi smo već početkom 94. snimali u najveći prvi album. To je tek za neku drugu emisiju priča kako je to snimano.
ali on izlazi zvanično na kaseti, jer su tad kasete bile jedini dostupan nama format za izdavanje, tek posle godinu nešto dana. Finansijski, logistika, dizajn, sve to što je išlo s to, mi ni to nismo mogli da iskoristimo odmah kad je materijal bio gotov, nego dok to došlo, umeđu vremenu, dok mi čekamo da objavimo prvi, mi snimamo drugi, jer smo mi toliko bili aktivni u tom periodu, radili smo non stop, imali smo probe non stop, pravili smo nove stvari, menjalo se sve, i mi faktički izdajemo prvi, a već snimamo drugi. I onda, glupo je staviti u jednoj godini dva izdanja, neko bi bilo što, otko sad to, mislim, ono sa Led Zeppelin, ono, dupli albumi i to ne ide. Onda moramo da čekamo da prođe malo, da se zavrti ovaj prvi, pa onda izgubimo još godinu, godinu po dana, dve, pa pustimo drugi. Drugi izlazi, mi smo već u studiju u Kragujevcu kod Vuje snimili treći. Znači, drugi ide da. Prezentaciju, treći je već gotov. Ne ide ni to. A onda kao da ubrzamo s njim, jer je ono već se zakuvalo, u međuvremenu je vojska, moja vojska Srđanova, momčina, sprema se bombardovanje, ide, opet ide još neki ludi period. I onda nekako spakujemo brzo sa našim prijateljem iz Beograda, izbacimo i treći. I onda kad je se završilo bombardovanje, kad se to nekako, da kažemo, stabilizovala situacija, ajmo da se vratimo. Kako da sad nekako osvežimo celu tu priču, da te 90-te malo stavimo sa strane, e onda se radi na CD-u kompilacija sa zadnjim albumom i izabrali smo najbolje stvari sa prvog i sa drugog, i onda je od 2000-te jedan drugi početak. Tako da je, imamo Ajde. Etapu 90-te, 2000-te. Da. To će sve biti na koncertu 29. decembra u Istina mašini. Da. Pomenuo si malo pre u neformalnom razgovoru da će biti humanitarnog karaktera. Da. Znači, ulaz je besplatan, ali kakav će biti taj događaj humanitarnog karaktera? I ko će sve zajedno sa vama svirati? Da, što se tiče humanitarnog dela, mi smo odlučili da radimo koncert besplatan, da poklonimo našim prijateljima i fanovima, ljude koje znamo i ne znamo, jer je to naš zadnji opušteni koncert. To je ono što se tiče nas, da se kaže odemo u stilu. S obzirom da, ok, troškovi neki postoje, imat ćemo svi neke troškove, mislili smo prvo da prodajemo karte, pa da novac koji skupimo od prodaje karata uložimo u humanitarne svrhe, odlučili smo se na varijantu B, sa dogovorom, u dogovoru sa Udruženjem građana Balkan Roka, koji već imaju iskustvo u tome. Oni će biti na ulazu sa kutijama, skupljamo pomoć za jednu našu mladu nišliku, ima sve na internetu, bit će objavljeno i SMS broj. Ko koliko može, nije limitirano da mora da se stavi toliko, ko koliko može da ubaci u kutiju za pomoć našoj mlade sugrađanki. I to je što se tiče tog humanitarnog dela. Mi ćemo imati goste, rekao sam na početku da su u pitanju samo niška priča. Izabrao sam koncepcijski totalno drugačiji program nego što je bio na 20 godina. Otvorit će veče Peđa Živanović sa svojim bedom, projektom, teatrom, figurativ teatr. Ljudi znaju uglavnom koja je Peđa, jer je već postao legenda Niša. Posle Peđe svira The Error. U našem setu imat ćemo goste, jedan deo odvojit ćemo s našim prijateljima Ding Donga, nastupit će sa nama u malo proširenom minutaži nego inače. Mi imamo zajedničku stvar koju ćemo naravno svirati, ali spremamo nešto, ne mogu još ništa da otkrijem, nismo na 100%, ali u planu je da Ding Dong dobije svoj neku minutažu, da kažem, dovoljnu u našem setu. Tako da u suštini menjamo koncepciju, nije ono band za band, promocija ovog benda, promocija onog benda, jednostavno pravimo party, pravimo jednu žurku, oproštajnu, da se svi dobro provedemo i tako. Pomenuo si Ding Dong i vašu zajedničku stvar. Jeste, mislim, pesma je iz 2002. ako se ne varam. 2002. Da. Ali ako i uzmemo taj period, 2002. ili možda početak karijere, jeste konačno skupili pare da platite drugare? Ne. Prave drugare ne možeš da kupiš i o tome ne razmišljamo. Tako da
Para nikad nismo ni imali, tako da pare nisu problem. Ostalo je samo drugarstvo. I na kraju, šta posle 29. Posle 29. svi se vraćamo u svoje države trenutno u kojima živimo. Nastavljamo svoj život u nekom drugom smeru. Ok, mi stavljamo tačku, 30 godina, oprošteni koncert. Ok, ja se zezam, nismo napravili ugovor i potpisali krvlju da je to, ali jednostavno praviti u skorije vreme nove pesme, neke koncerte, toga sigurno neće biti. Šta nosi vreme, to ne zna niko. Hvala na ovih 15 minuta. Hvala tebi. Bio ovo Milan Tasković iz grupe Tierror, moje ime je Nikola Đukić i hvala što ste uz Južne vesti.